Dobrodošli na YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. Da li je ovo direktno iz cirkusa na rimski vašar? Kljuse koje pokušava da igra jer u pozadini muzika gruva, a ja se nekako trudim filterima, potiskivačima pozadinske buke da uklonim muziku koja se čuje iz šatora u susedstvu. Ovo je video broj 2 sa rumskog vašara, stočni deo, april 2024. Do kraja mjeseca ću izbaciti još nekoliko video sadržaja sa drugih lokacija sa vašara u Rumi. A vi, da bi vam stizalo obaveštenje kada objavim nov video prilog, lajkujte, zapratite i YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. Ne košta vas ništa, a meni puno znači. Zahvaljujem. Koja je cena? 1100. Alo, nema 14 kila, ja bih 100 evra. Malo veću njega. Kako? Malo veću njega. Malo veću. Života mi. Pa je, pa dao sam ja jutro. Dao sam ja jutro, pa lijepi ga. Koja je cena ovaj belac? 1250. Samo 250. Ovdje se konji prodaju po kilogramu, cena po kilogramu ili po grlu u evrima. Zna li se koja je cena ovaj šareni? A nije to gazda, dobro. Ivan. O, jeste Novarac. Evo, zao. A mi smo malo se nadate. Nema droga. U, eto. Čao, ćemo ga naći. Pa, sada vidimo. Coffee.
Koja je cena, znali se? 2000. Uza, dobra roba. A kad je čest ovojga? Ne, dobijem od toga. Dođe sigurno. Pa ako dođe, ja pobegnem od prikolu. Pa će idu oni dva policajci. Pa sad će, ja nisam tu, nije mi prvi put. Sam staneš tamo. On stoji malo i odi. To je tamo, nagnije se na prikolicu. Zna li se cena, da bi ja mogu da kažem? Zna se, zna se. Koja je cena? Pa 500 evra, 600. 500, 600, da. Muški, ženski. Ja neću vas da snimam, seću ovo sad što pričam, već... Ne moram da snimam, šta ima već. Već možda ide inspekcija, otkud znam. Ne, da. Nije... YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. Ajde vamo, ima malo i evo tka Boban ima ove kozice, magarice male. Imamo ovog mini konjička malog za djecu, vidi onaj vrana, s njega snimaj. I ovu Suzanu ima. Ovu tetka Suzanu, a ovu Kasandru, 3 godine stara, mirna za djecu. Da. A imam i onog Tarzana tamo. Njega. Ono je Tarzan, da vidi, ima Tarzana. Ako nekom treba za decu... O, pa su ovo bebeće kozice, jesu dečije. To su one patuljaste, patuljaste. Dečije koze. Da, dečije koze za decu. Imamo i ovog Tarzana. Imamo i ovog Rokija Tarzana. Miran je za decu ako nekom treba. Vidi kako je Mira. Vidi. Tarzan je znači Tarzan. Miran. Nek se javu, gospodje i gospodini. Svi nek se javlje. Očka Bobana. Ima li telefon neki? Ima, ima. 063-568-017. To. Nek se jave. Zahvaljujem. Mirni, mirni, slobodni. Koje su cene ovo izboje? 3000 oboje. Dobro, zahvaljujem. Koliko kaže da ceni ovoga? Znači 950 evra. Daj za tebe. Evo
Imamo YouTube kanal, znao se cena fijakera. Koja je? 3.500. Velika Viktorija. A recite broj telefona? 034-67-90-205. Đura Aranđelović. Zahvaljujem. Vidimo se. Slavu. Ali imam ja ovaj Hoćeš i ono ispod stomaka, hoćeš sve ili... A sam priču. A? A išto? To ovaj. Gledam ti. Ovo je veći. Gdje je nešto neka? Zimski, zimski, pa nema to. A i kupi leti znoj, dobar. To sad i kovaj da kada se mogu ovaj da kada. Može.
Hoćete li malo da kažete cene malo? Zašto to što? Pa YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. Šta, 60 zob? Zob je 60, stočni grašak. 100 dinara, ostalo. Grahorica 150. Grahorica 150, još šta ima? Ma lucerka 500 je. Lucerka je znači 500, ostalo. Trojka 600. To je to. Pa šta je ovo ovako krupno, a nije ni sitno? Ovo je ovo. Graš. Ovo. Graorica. A graorica, to je to. 150, ostaje. To je to, da vidimo. Zob. Ovo je mešana trava. Mešana trava, a pa kažete cenu za mešanu travu. 250. A kažete sad telefon. Ne, pa evo kartić. E, dobro, sam da je nju, da je snimim, da je ne stavljam, da napišem sam. To je doktor. E, odlično. Lako, kolega, Tesla. Ej, gdje si? Šta radiš? Šta ovo prodajete? Šta kupujete? Ne, mi što ne prodajemo, malo gledamo. Ja što idem, snimam kontinualno, pa ne gubim vreme, pozdravljam. Ne zna ovo, ne zna ona, ne zna pasu.